Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Odem ja u studio, kažem ja sad će Edi da dođe, nadam se. A Laza portir kaže šta? Stranac u studiju. Znate ovi što ne valjaju za policiju, njih stave da portiraju i to. Tak. I daju im oružje. Laza portir kaže, stranac? Ne. Crnac? Ne. A, man. Edi samo što nije došao i ja poludim i uvatim Lazu sa sve oružjem, bacim ga u neku garderobu gde je on imao. Potpuno mi je bilo svejedno šta će biti. U to Edi prođe, sa celom svetom uđe u studio. I ja kažem, samo pazite, ostavim jedno ispred i rekao, pazi, zadržavaj policiju koliko god možeš. Aha. I uđem unutra da Edi snimi i ono što rekao. Edi presluša pesmu. Имаше спремен текст или не? Spreman tekst, da. О, In the City of Da, Amsterdam, to сето sam тоа. napisao već. Аха. I Edi presluša pesmu i kaže svetski hit. Kaže, ajde snimi. Аха. Ja Браво. još ne verujem. Дека му се Ne допаѓа и verujem ќе снима. ništa, čekam napolju kad će se pojaviti. Međuvremenu Laza portir. Šefe, pevar Đorđević u pijanom stanju Веле. sprečava me obavljanju radnih dužnosti. Филм, Знаеш, филм. Ma, film. Srećom, njegov šef je kazao, ma pusti Boru, on je ludi onako. Znaš, ali ne znam šta će se desiti. I unutra Edi snimi drugi, prvo ono, Aha, repovanje. da, tako je. Ima i dva. U drugo, čuje se i dan danas, malo mu je glas prozukao jednog momenta. Edi kaže da ponovim, a ceo studio viče, ne! Доста е. Dobro je, dobro. Savrši se to. Izađu smo, posle smo otišli, ne znam u koju kafanu zaboravili, u Dugu, da. A ja priđem Lazi, kažem, Lazo, u redu je, sutra ću ja donesem čalita pištolj, pa kom opaci, kom obuće, Laza sutra nije došao na posao. I smiri se to nekako, Edi je tako snimio. И така е приказната за Амстердам. I to je ti priča,